Domaća Sloboda opravdala je u ovom derbiju očekivanja svojih navijača, uspela da odoli opasnim napadima Partizana. U pravom fudbalskom ambijentu pred gotovo punim stadionom viđena je sadržajna utakmica sa mnoštvo prilika, no mreže su ostale netaknute. Partizan je bio agilniji i prodorniji, a domaći stamen u odbrani i opasni u kontranapadima. U prvom poluvremenu, mada se igralo otvoreno, nije bilo izrazitih šansi. Posle početnog ispitivanja igre između dva 16-terca, prvi je zapretio Partizan. U 10. minutu iskosa sa leve strane probio se napadač gostiju Mitrović, pa udarcem sa EF-om pokušao da pogodi suprotni ugao Rankovićevog gola, no lopta je prošla pored stative. Isti igrač se minut kasnije uputio prema 16-tercu Slobode, ali uz pomoć Rankovića prebacio gol. Uzvratila je čvrsta ekipa domaćih sa dva pokušaja, ne tako opasna po Stojkovića, onda je Partizan opet preuzeo inicijativu. Najzrelija prilika prvog dela viđena je u 27. minutu. Partizan je tada opasno zapretio duplim pasom Šćepovića Vrašanca, koji je sa svega 7-8 metara nogom šutirao ko golu, ali se Ranković izvio i lepom paradom izbacio loptu u korner. Beležimo još i bekstvo napadača Slobode Tijaga po desnom krilu u 32. minutu i njegov pokušaj da pronađe usamljenog centarfora Ranđelovića, no Stanković je pravovremenom reakcijom otklonio opasnost. U nastavku utakmice igralo se otvorenije sa vidnom rešenošću Partizana da ozbiljnije ugrozi gol domaćih. Ređali su se napadi i šanse pred golom Rankovića, pri čemu je Mitrović bio najagilniji. U 49. minutu posle kornera on iskočio najviše i glavom poslao loptu u donji ugao, koji je golman domaćih krajnjim naporom izbio u korner. U 50. minutu u dobroj prilici bio je i Pilipović, njegov šut završio je pored gola golmana Vladimira Stojkovića. Sloboda je svoje šanse čekala iz kontranapada. Čekali su, kako je pre utakmice najavio trener Stamenković, slab trenutak favorizovanog lidera. Jedan takav su i sačekali u 72. minutu. Prodorni vezni igrač domaćih Pejović provukao se kroz odbranu Partizana i neočekivano ostao sam ispred Stojkovića. Šutirao je ušavši u 16-terac, ali se reprezentativni golman odlično postavio i uspeo da odbrani. Do kraja utakmice visok ritam je zadržan. Partizan je ponovo napadao i stvarao prilike, a Sloboda pretila iz kontranapada. Mreže su ipak ostale netaknute, tako da su u ovom fudbalskom spektaklu u gradu na Đetinji samo golovi nedostajali. U izjavama nakon meča treneri oba tima su se složili da je ovo bila izvanredna fudbalska predstava. Sloboda možda malo zatvorenija, ali veoma dobro organizovana. Znali smo i pre ove utakmice da neće biti lako. Normalno očekivali smo da možemo da napravimo nešto više, međutim i napravili smo par izglednih prilika, međutim i Sloboda je imala par kontri, polu kontri i jednu stvarno fenomenalnu šansu kada je samo zahvaljujući golmanu Stojkoviću rezultat ostao ovakav kakav je. Prema tome, kažem, nemamo puno za čime da žalimo. Probali smo, nije nam išlo danas, jednostavno to je jedan od onih dana kada lopta neće ugo. Normalno, neke od ovih situacija koje smo mi danas promašili, momci lagano rešavaju, ali u fudbalu to je tako, kada se neke stvari ne ispoštuju, onda se desi što se desi. Mi smo znali normalno da je Partizan mnogo jak i retko gubi utakmice, tako da nismo hteli da idemo grlom u jagode, nego smo postavili jednu onako blok igru elastično sa željom da uvek kada dođemo do lopte izlazimo visoku polu kontru i kontru. I mislim da nam je to uspevalo tokom prvog poluvremena, osim jednog pada koncentracije kada je Partizan imao fenomenalnu šansu, a mi smo možda imali jedno 4-5 dobre situacije kada taj završni pas nije baš najbolje funkcionisao i da nismo uspjeli da dobijemo taj miran pas u samoj završnici. Znači, dozvolili smo Partizanu da igra tamo gde nije jak, znači gde je manje kreativan i mislim da je to sve bilo pod kontrolom. Drugo poluvreme mi smo ušli sa željom da pobedimo, znači ponavljam i tako smo odigrali. Partizan isto sa željom da se pobedi i onda kad se tako postavi stvari, onda i sa jedne i sa druge strane mora se otvori prostor i šansa i mogućnost za šansu. U narednom 22. kolu fudbaleri Slobode gostuju u Kuli. Meč između domaćeg Hajduka i Slobode igra se u nedelju od 15:30 na stadionu u Kuli.